volim glumce, ali stvarno ih volim i izuzetno ih cenim, jer mislim da biti pravi, dobar, talentovan glumac je velika sreća i užasno teško. I na kraju krajeva oni su ti koji izlaze na scenu i koji izlaze pred kameru i važno je da njima bude dobro u tome što nose. I nema mi veće sreće nego kad vidim da su oni srećni u kostimu koju nose. Bojana Nikitović veruje da je kostim druga koža za glumce, deo uloge i karaktera, deo vizualnog identiteta predstave ili filma. Ona svojim kreacijama uvek prati poetiku pisca, estetiku reditelja, osobine glumaca i likova, ali uvek ostaje svoja. Rado stvaranje se kod nje podrazumeva. Ona nosi optimizam i vedrinu koji proces rada, čak i kada je mukotrpan, pretvara u zadovoljstvo. Njena neobično se ogleda u njenim kostimima. To nikada nije samo epoha, samo realizacija ideje pisca i reditelja, kod nje je to uvek i kreacije više. Diplomirala je na odseku za scenski kostim na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu kao student generacije. Kao kostimograf potpisuje više od 110 predstava. Ima 4 Sterijine nagrade i brojna druga značajna priznanja. Poznanstvo sa trostrukom dobitnicom Oscara Milenom Canonero promenio je početkom 2000-ih Bojanin život i karijeru. Sa njom je kao glavni asistent uradila kostime za nekoliko hollywoodskih produkcija, uključujući i film Marija Antoaneta koji je nagrađen Oscarom za kostimografiju. Radile su zajedne kostime za operu Tosca u Metropolitanu, gde upoznaje Ralfa Fiennesa koji je poziva da bude kostimograf filma Koriolan. Bojana je tako od srpske pozorišne scene gde je nizala uspehe stigla do Hollywooda. Radila je na filmovima sa Anthony Hopkinsom, Benicio del Torom, Michaelom Douglasom, Piersom Brosnanom, Bruceom Willisom, Kate Blanchett, Keirom Knightley. Ali voli da istakne kako su i naši glumci podjednako veliki i kako često brani domaći teren i svoju malu Srbiju. Hollywoodske glumce na filmu, baš kao i naše u pozorištu, odeva na sebi svojstven način, verujući da je kostim deo lika koji glumac tumači. Njen rad ogleda se u njenom pristupu kostimu i poslu, u posvećenosti, istraživanju, minucioznosti u svakom detalju i verovanju da odelo ne čini čoveka, ali da o njemu mnogo govori. Emisiju smo snimili u ambijentu izložbe kostima Jean-Paul Gaultier u Muzeju savremene umetnosti u Beogradu. Velika je sreća, ja mislim, kad se to desi rano. Meni se to desilo jako rano. Ja sam negde sa 13 godina odlučila da je ili kostimografija ili ništa drugo. To je bilo to. Stvarno sam bila pravi Vukovac, đak generacije. Sve mi je nekako išlo. Škola mi je nekako bila išla od ruke. I niko od mojih profesora nije mogao da sanja. Se sećam ona profesorka iz fizike u gimnaziji, kaže, ti ćeš sigurno na elektrotehniku. Onda ova profesorka književnosti, ti ćeš sigurno na književnosti. Možda je tu postao kao dilema jedino arhitektura. Mi smo bili to usmereno obrazovanje i vrlo brzo smo morali da se nekako predelimo. Ja sam otišla na taj društveni smer, nisam više imala ni matematiku, ni te prirodne predmete, tako da od negde kraja osnovne škole, već sam ja, to je bilo to. Kostima se radio 5 godina, kao i svi drugi odseci. Znači, prve 3 godine smo samo crtali. I tek u 3. godini vam uvode ono što, ne znam, nama kostim ili scenografiju ili grafiku ili tako dalje. Ali prve 2,5 i do 3. godine se intenzivno radi na crtanju, slikanju, na učenju teorija forme. I zato me nekako pogađa kada ljudi koji nemaju baš nikakva znanja o umetnosti kao takvoj daju sebi za pravo da komentarišu umetnička dela ili da ako neko slučajno ko se bavi time da svoj sud, onako ga napadnu i kažu šta sad kao ti zato što si završio umetničku akademiju pa sad može, ali mi to učimo.
Kao što kad vam nije dobro, idete kod lekara. Kad radite kući, idete kod arhitekta. Nekako mi učimo da umemo da prepoznamo šta je pravo umetničko delo. Nisam ni pomišljala kad sam studirala da ću se baviti pozorištem. Ja sam nekako sanjala o toj nekoj karijeri modnog kreatora. Jer sam bila opčinjena ovako Gotijeom i ostalim Armanijem, Versačem u to 80-ih koji su bili u punom jeku. Ali sam sticajem okolnosti počela da upoznam Lilju Dragović. Ona je radila sa Vidom Ognjenović Kanješa Macedonovića za Budvograd teatar. I to je bila stvarno božanstvena predstava sa Lauševićem, sa Vesnom Trivalić, sa divnom, velikom ekipom. I ja sam se stvarno u pozorište zaljubila na prvi pogled. Meni je to bio potpuno jedan novi svet u kome mi je baš sve odgovaralo. Jako sam volila da gledam probe, volila sam da vidim taj proces, to čudo kako nastaje jedna predstava. I od tada ja više nisam pomišljala da se bavim bilo čime. Film je došao mnogo kasnije, a u stvari je došao baš u pravo vreme, jer sam već imala veliko pozorišno iskustvo i nekakvu sigurnost. I onda sam uradila jedan film domaći ovde, do Koske, i nije to mene naročito impresioniralo. Ja sam jedva čekala da se vratim u pozorište. Ja sam rekao, ne, probala sam i to nije za mene. I onda sam sticam okolnosti počela da radim koprodukcije. I tu sam se malo po malo zaljubljivala u film također. I kad počnete da radite prave projekte i ozbiljne filmove, onda vas to tako na isti način, na sličan način kao pozorište potpuno obuzme, bar mene. I sad nekako mogu da kažem da je to nekako ljubav je podjednaka. Meni je strašno važan taj razgovor sa rediteljem i mislim da imala sam sreće da radim od početka sa sjajnim rediteljima pored kojih sam u stvari stasavala i učila zanat. Počinje se naravno od skice. Meni je lično izbor materijala jako, jako, jako važan. Ponekad mi se desi da kad vidim materijal, meni se tek prikažu kako ja želim da uradim taj kostim. I kad se pripremam za neku predstavu, besomučno obilazim radnje s materijalima, tražeći to nešto što bi moglo da me inspiriše za predstavu koju radim ili film. I onda, naravno, dolazi onaj deo u radionici koji je za mene, ja bih bila non-stop u radionici. Meni je to najlepši deo i nekako u pozorištu postoji taj moment pred prvu kostimsku probu kad dolaze garderoberi s onim štenderima na točkićima. Ja kad ih čujem, evo ja se sad ježim, ja kad ih čujem kroz hodnik gde idu, meni se potpuno kao evo sad to odlazi. To sad više i sad je taj tu je ta ona trema kako će to da izgleda na sceni, jer bez obzira koliko vi pravite probe sa glumcima, sve je to u radionici. Prvi put kad kostime izađe na scenu, to je pravi moment da prepoznate šta ste uradili, kako to izgleda. Svu sam svoju vlast neprikosnovenu položaj kneza ovdje u Beču predao vlastelinu Anđelu. Kome? Anđelu! Čovjeku pouzdanom, skromnom, uzdržanom. Sreća da sam radila i sa Dejanom Mijačem i sa Egonom, Savinom i sa Jagošem s kojim radim kad god mogu i sada. Važno je neka naša povezanost van pozorišta i to dobro razumevanje. Ja se sećam, to nikad neću zaboraviti, kad sam radila Meru za meru sa Dejanom Mijačem i nešto je bio jako kratak period da se urade ti kostimi. I on me pozvao, ja sam bila kod kuće, neki vikend je bio nedelje, i on je rekao, upali fashion kanal, ide neka revija i pogledaj. I meni sve mi je objasnio. Ja sam posle toga
uradila kostime, mi smo radili za 10 dana, 2 nedelje, jako brzo i jako uspešno te kostime, zato što mi je jednostavno dao pravi input. Ispovednika njemu odvedu, ja ga spremi za put poslednji. Neku Bog dušu prosti, a i svima nama, sledeći. Sledeći! Javni radnici, ja nema veze sa zakonskim regulacijama. Pa jesmo? Ostavamo! Javni! Žel! Mnogo mi je važno da budem na probama. I to sam naučila radeći sa velikim rediteljima. Recimo, Egon mi je govorio, nemoj da počneš da radiš kostime dok ne vidiš progon prvi. I to je tačno, jer na prvom progonu ono što mi dogovaramo pre početka proba glumačkih je sve okej, ali u procesu, u tim glumačkim probama sa rediteljem, rediteljskim i glumačkim probama svašta promeni i svašta desi. I strašno je važno pratiti to šta se dešava na probama i gledati, jer se meni konkretno baš stvari otvaraju i likovi mi se otvaraju gledajući šta glumci rade na sceni, šta, kakve im sugestije daje reditelj. Ne bih se bavila ovim da ne mislim da je jako važno. Mislim da je stvarno važno, zato što to kako izgleda glumac, kad kažem izgleda, mislim kompletno to što nosi, šminka, frizura, sve detalji, to je taj lik. I to kreira taj lik zajedno sa glumom. Svako od nas hteo ili nekto, čak i oni koji govore da ih uopšte ne zanima šta će obući, i to je njihova lična karta. Tako da to da odelo ne čini čoveka je naravno istina, ali odelo strašno puno govori o svakom od nas. Čuješ li ti nju? Ko sam ja? Upišala si se tu od straha. A teraš! Ina! Ženi! Vi kad sletite u Rim, vi znate da ste u Rimu. I sad odjedan put se pojavljuju neki muškarci u nekim sakojima, dobro skrojenim, koji vrlo često su nekih boja koje nisu očekivane. Odjedan put se pojavljuju žene koje su fantastično našminkane, koje imaju božanstvene kose i sređene frizure. Mislim, i tako kada odete u London, isto trenutka, vi znate da ste u Londonu, takve ljude, vi ne možete, recimo, te ljude iz Londona, vi ne vidite u Rimu. Jer je to jedna potpuno drugačija estetika. Da ne pričamo o Njujorku, koji ima pa svoju, o Parižankama, o Parizu, u Beogradu, zaista nekad možete pomisliti da ste u bilo kojoj od svetskih prestonica, a nekad vam je stvarno jasno da ste na Balkanu. Te prve predstave koje sam radila sa Egonom Savinom, uz koga sam, tad sam bila zaista mlada, tek sam diplomirala. Sad vidim koliko je važno da mlad čovek radi odmah, uleti u tu neku prvu ligu, kako bih rekla, radila sam sa najboljim glumcima, sa rediteljem, sa Egonom koji je bio top i dan danas je. Tako da se tako nekako čeličiti i dobila sam nagrade koje su mi u to vreme jako značile. Mislim da su nagrade najvažnije kad je čovek mlad. Ja moram sad da kažem da je posle toga došao Dejan Mijač, s kojim ja mislim da sam radila najbolje predstave svoje. To su Leda, koja mislim da mi je to jedno od nekako najdražih, Troj ili Kresida. Tako da je Dejan Mijač meni, jako mi je važno to formiranje uz njega. Mislim da mi je on dozvoljavao da nekako idem najdolje što mogu. I sad ova neka treća faza kad puno radim sa Jagošem Markovićem, za koga zaista mislim da je potpuno genijalan čovek. Retke su te osobe, ne pojavljuju se uvek i svuda. On je jednostavno čovek koji na drugačiji način od Mijača me tera da idem dalje i više nego što možda i mislim da mogu.
ja već prepoznajem i na svetskom nivou, te da u filmovima mogla bih bez greške da kažem koji je film radio, a ne znam. Sandy Powell, koju je radila Milena Canonero, koju je radila neki drugi veliki kostimografer, svako ima svoj neki stil. I u tom smislu mislim da ja volim jednostavne stvari. To je neka moja estetika. Ne mogu ja i kad bih htjela drugačije, kad probam da nešto kitim i da pravim nešto što naravno ume da bude jako zanimljivo, ali na kraju opet očistim, provučem kroz taj neki svoj stil i uradim na svoj način. Zaista je bila sreća da počnem da radim sa Milenom Canonerom i da ostanem njen prvi asistent godinama. Ono što nama ovde fali, ja mislim, mladim ljudima koji počinju se bave kostimografijom, to da dođete u dodir sa vrhunski izrađenim kostimima, sa originalnim komadima iz epohe, sa radionicama koje znaju kako se rade kostimi iz epohe. Toga ovde mi nemamo veliku tradiciju, nažalost. Nisu svi imali prilike da dođu i da imaju, da kažemo, taj master klas koji se meni posrećio da imam sa Milenom Canonero i ne samo sa njom, nego sa ljudima koje sam sretala u tim radionicama. Ja sam imala veliku sreću da pored nje upoznam Pjera Tozija, koji je apsolutno mag kostimografije i koji je, ako je iko poznavao kostimografiju i kostim i to kako upotrebu kostima na filmu i u pozorištu, to je bio Pjero Tozi. I te su stvari, kad ste vi u radionici gde on vam pokazuje i gde gledate njegove kostime i gde on analizira kako je to rađeno, onda je to nešto što je neprocenjivo. So, I've heard you make keys as a hobby? Yes. It'd be interesting to see how long she lasts. What on earth is going on with that young couple? It's a disaster. This is ridiculous. This, madame, is worse. Bilo je fantastično, bilo je neponovljivo. Mislim da niko od nas ne bi mogao ponovo da prođe kroz to, prije mnogo smo stariji. Bilo je zaista izuzetno iscrpljujuće, jer smo radili po 18-20 sati dnevno. Ja znam da mi je obsesija bila da spavam 4 sata. Ko samo da uhvatim 4 sata, to kao da malo se odmorim za sljedeći dan. Nismo imali ni subotu, ni nedelju, ali smo nekako znali da radimo nešto što je jako dobro. Svi mi smo onako bili svesni da to što izlazi iz radionice i to što vidimo na setu je onako posebno. I'm afraid the Queen has a somewhat artistic temperament. It's not too much, is it? No. U tom smislu mislim da mi je iskustvo iz pozorišta bilo jako od pomoći. Jer sam ja ovde radila sa glumcima koji su bili vrhunski. I naravno da kad dođete da radite probu sa Anthony Hopkinsom, nije baš sve jedno, ali nekako iskustvo je moje da su svi ti veliki glumci potpuno normalni ljudi. Naročito engleski glumci, pored toga što su fantastični profesionalci, stavljaju mnogo manje primjedbi na kostim. Odnosno, ako vam nešto kažu, znate da je stvarno na mestu i da treba da poslušate to što su rekli. Kad sam radila probu sa Vanessom Redgrave, prvu probu, ja sam htjela, pošto je ona Vanessa Redgrave, da njoj učinim sve da to bude vrhunski. I dovela sam iz Londona krojačicu, ta neka Jane Lowe, ona je top-topova, ona je broj jedan. Međutim, nekako Vanessa Redgrave nije odgovarala u celu kako je ona već takva kakva jeste. Zašto ona ima specijalan tretman i zašto je došla neka Jane Lowe da radi kostime za nju? Tako je stalno govorila, a što Rada? Rada je moja pokojna krojačica koja je bila fantastična. I zašto Rada nije to radila i tako dalje? Tako da, na kraju je sve prošlo jako dobro i to iskustvo sa Vanessom je jedno od najlepših i ostavila mi je poruku. To je jedina
poruka od glumaca. Razni su mi veliki glumci ostavljali neke lepe poruke, ali ovu njenu sam uramila jer mi je jako bitna. To our noble consul, Coriolis. Heavens bless my lord and husband. Ja jako volim Srbiju i volim Beograd jako. Volim taj neki moj uzak krug prijatelja i mislim da bez obzira na sve probleme i bez obzira što se stalno žalim i što mi ovde kad god dođem posle par meseci, nedelja počne sve da smeta, ipak je ovo moja kuća. Jako mi je važno da je dobra silueta, da je dobar kroj. Ne volim pretirano kinđurenje. Ako ste promašili formu i ako nije dobro urađen ruka, rame, ako mi stavite na ramenicu iz 90-ih u kostim iz ne znam, početka 20. veka ili ako nije dobro ukrojeno, ako nemate korset, u kostimu iz 19. veka mora da se nosi. Žene nije postala šansa da žena obuče bilo šta, da nema korset ispod. Džaba onda sve to ukrašavanje koje dođe naknadno. Jer po meni, ako je neka baza i neka forma nije ispoštovana tačna i urađena kako treba, onda ne pomažu mnogo ti dodatni. Naprotiv, ako je to kako treba, potrebno je samo malo da to bude vrhunski kostim. Porodica, 25 godina, na nju sam mislila, podigla sam vas, stvorila sam ljude od vas, od njega sam krala da bih vas podigla. A šta ste mogli više od onoga što ste učinili? Hteo bih da vam kažem mnogo stvari, ali teško mi je da govori. Ode. Sloboda je to da ne dugujete nikom ništa, da ne morate da radite nešto što vam ne prija zarad nečega drugog i da pravite sopstvene izbore. Ovo je strašna noć! Biće bure! Spunimo se! Ja se uvek kada strašno raznežim kad se o njemu priča. Kako treba u ovoj zemlji da se čovjek drži i da gleda sebe i da gleda svoju porodicu, jer on je bio izuzetno hrabar i da u nekim teškim vremenima bude častan, pošten novinar, kojih je danas, nažalost, jako malo, i da izrazi svoje mišljenje, da pokaže svoj stav, da bude Nikita, kakog su svi znali, i to je platio jako, jako skupo. To je platio gubitkom posla, to je platio gubitkom zdravlja i preranim odlaskom. Tako da mislim da u tom smislu uvek se setim njega i kažem, ja ću da radim svoj posao. Kraj mene je još mlađa takmičarka, plivačica Dubravka Bjelić. Ti sad napunila 14 godina. Pre 6 meseci. Pre 6 meseci. I koliko već imaš pionirskih rekorda? Bilo ih je dosta, mnogi su poobarani, ali trudit ću se da ih ponovo oborim. Dakle, bilo ih je više nego što imaš godina? Ja mislim da jeste.
Za mene je ostvarenost, naravno, sreća što se bavim ovim čime se bavim i što stvarno uživam u tome. I moj sin. Ja sam potpuno zaljubljena u svog sina i jako sam ponosna na njega, zato što je on sad jedan uspešan, mlad, lep, normalan, zdrav čovek. I nekako mislim da nikada ne bih mogla da budem srećna i zadovoljna, da nas ne znam kakav uspeh da sam postigla, da to nije tako. I naravno, pored toga, pored mog sina, ostatak moje porodice, moja mama pre svega, koja je neverovatna i dalje sa 85 godina, koja nas drži sve na okupu, i moja sestra i njena deca, i to što smo svi dobro i zdravi.